Povećanje nadoknade sa 11 na 20.000 dinara. Tu smo obuhvatili zaposlene u Simpu, Jumku, Trepči takođe, što je veoma, veoma značajno za stotine porodica na Kosovu i Metohiji. Ukupna pomoć i podrška u novoizvedenim projektima i uz direktnu finansijsku podršku je oko 28-29 miliona evra, plus sve ovo novo što smo prihvatili, dodatnih 12 do 14 miliona evra, dakle više od 40 miliona evra na već ustanovljene obaveze koje Republika Srbije ima. Mislim da su to dobre vesti za naše ljude na Kosovu i Metohiji. Naravno, govorili smo, kao što ste mogli da vidite, uglavnom slušali naše sestre i braće sa Kosova i Metohije sa kakvim se problemima suočavaju. Mi ćemo se truditi da doprinesemo dijalogu, da idemo ka kompromisnim rešenjima, iako, da budem iskren, sam skeptik, jer ne vidim nikakvu želju kod ljudi u Prištini da se mir sačuva i da se poštuju elementarna prava našeg naroda. Izvolite ako imate neko pitanje. Dobar dan. Rada Komosec, Jedinstvo. Albanci još od 1878. godine sprovode u delo svoj plan etničkog čišćenja prostora Kosova i Metohije od Srba. Videli smo, predsedniče, danas da se najveći aplauz dobija kad se spomenu Lazar i Miloš. Koliko je, vi ste dosta toga i govorili, koliko je Srbiji ostalo manevarskog prostora da sačuva mir, da sačuva Srbe na Kosovu i Metohiji i zapravo kuda bi odvelo eventualni i sukobi. I ako može još jedno pitanje, da li je najveća greška napravljena posle 99. godine prihvatanjem da Srbija i Kosovo idu u dva koloseka ka pridruživanju Evropskoj uniji? Hvala vam. Ne mislim da je to poslednje bila najveća greška i ne mislim da postoji bilo kakav izbor po tom pitanju, zato što ne bismo bili ni na evropskom putu još od 2000. godine da su stvari bile drugačije, zato što 22 od 27 zemalja, tada je bilo 23 od 28, ne zaboravite, Velika Britanija je bila članica Evropske unije do skora, dakle još jedna suviše moćna, veoma moćna sila je bila protiv nas po tom pitanju i danas je po tom pitanju. Dakle, nije to tako jednostavno. I kao što ste videli i na aplauzi na zahteve, jer ja znam šta je to što ljudi žele na Kosovu i Metohiji, posao predsednika, ni predsednice vlade, ni ministara nije da dodaje aplauze svemu tome, već da uradimo ono što je moguće da bismo sačuvali ljude, da bismo sačuvali njihove živote. I da nisam pretrpeo takvu kritiku i izgubio i deo poverenja kod ovih ljudi u decembru mesecu, pitanje je koliko njih danas ne bi bilo ovde među nama. Samo da budemo sasvim fair. Progutajte to što morate da progutate, uradite ono što je dobro za narod i niste vi izabrani da biste imali izbore svaka tri dana i da biste dobijali aplauze i uradite ono što je neophodno za svoju zemlju. Samo nemojte da smetnete svom rada jednu stvar, a to je da bilo kakav sukob je sukob sa NATO, ne sa Prištinom. Samo to da imate u vidu, da to ne krijemo od ljudi, da budemo fair prema ljudima, da ljudi to znaju. Mislite li da nam je to potrebno? Ja ne mislim. Sve što možemo da izbegnemo, uvek ćemo da izbegnemo. A nadam se da nećemo doći u situaciju u kojoj to ne možemo da izbegnemo. Nadam se. Izvolite. Još dva pitanja.
Poštovanje, Dijana Stojanović, televizija Pink. Predsjedniče, da li i kakvu reakciju Prištine sada očekujete posle ovih zaključaka koje ste danas doneli i mera koje ste predočili? Kakav razgovor očekujete u Briselu? Rekli ste da očekujete poziv narednih dana, s obzirom da je jasno da Kurti ne planira da formira zajednicu srpskih opština. I ako mi dozvolite dva pitanja van teme, agencija Reuters je objavila papire koje je navodno dobila preko Pentagona, u kojima se kaže da, u kojima se zapravo tvrdi da Srbija prodaje oružje Ukrajini. Opozicija vas kritikuje, kaže da ste praktično pristali na zahtev Sjedinjenih Američkih Država, da ste time bili ucenjeni kada je izvoz u pitanju, dok hrvatski mediji kažu da ste sada u velikom problemu i da vam Putin više ne veruje. Da li možete konkretno da mi odgovorite da li Srbija izvozi oružje Ukrajini ili ne i da li i kako u tom komplikovanom lancu je opšte moguće tako neprimećeno izvesti oružje i uputiti ga ka Ukrajini. I još jedno pitanje, ako mi dozvolite, opozicioni mediji danas prenose komentare analitičara koji se žale na to kako se ni jedna afera ne lepi za vas, tako oni kažu, i kako vam je rejting i dalje veoma visok. Da li to znači da narod prepoznaje kada neko pretera sa prljavom kampanjom i lažnim aferama i kako vi to komentarišete? Hvala. Da, rekli su da sam teflon političar. Ja znam da je to nekad bio izraz Srđana Bogosavljevića. Mora da imam priču sa nekim od tih stručnjaka tamo. Znate, kad lažete svaki dan i ništa drugo ne radite nego lažete. Posle 100 takvih laži, onda ljudi znaju da u tako nešto ne treba da veruju. Ajde vas ja pitam, koliko restorana imamo moj brat i ja? Koliko su ih do sad puta rekli da su to stotine i hiljade restorana? Nemamo ni jedan, naravno. A sećate slučaj Jovanjice koji je 2 godine trajala kampanja? I šta bi s Jovanjicom? Kakve veze imam s tim? Naravno, nikakve. A 2 godine lažete. I onda hoćete da vam ljudi veruju. Nije to pitanje ko je teflon političar, već je pitanje da li ljudi veruju u rad ili će ljudi da veruju u laži. Ljudi ne veruju u laži. I ljudi imaju odlično da ih prepoznaju. I to je suština. U politici ne možete drugačije. Ne možete vi da osvojite srce i emocije svih ljudi. Ali na kraju ljudi poštuju rezultat, poštuju rad. I to je ono što je važno. Što se tiče vašeg drugog, veoma važnog pitanja, Srbija nije i neće izvoziti oružje u Ukrajinu. Dakle, ovde čak i nije reč o oružju, već oni pričaju o municiji. Nije i neće izvoziti municiju u Ukrajinu. I ne postoji ni jedan papir koji bi nešto slično pokazao. Ovde postoji nešto drugo. Da li će da se pojavi sa jedne ili druge strane ratišta nešto? Pa, sasvim izvesno. Zato što mi prodajemo municiju, ali prodajemo dozvoljenim end userima, a ne Ukrajini i Rusiji. Jer kad prodate nekome u Turskoj nešto, ono može da završi na obe strane ratišta. Kada prodate nešto Španiji i Češkoj, onda vam je jasno gde može da završi. Da li mi prodajemo oružje, odnosno municiju Ukrajini ili Rusiji? Ne, niti ćemo. Veoma vodimo računa o tom. Ako ste primetili, ja nisam ni reagovao, jer sam o ovome govorio već 10 puta. Taj bedni, pakosni, pokvareni pristup pojedinih političara i njihovih medijskih ekspozitura je toliko jadan, sa ciljem samo da se uništi pozicija njihove zemlje i ništa više. Ni to ni šta znaju, niti oni šta imaju, niti ih je bilo briga za istinu. Tako im je. Oni koji su tobož za Ukrajinu i koji su za Zapad, oni kažu, aha, ajmo da pokvarimo mu odnose sa Putinom. Da samo nađemo nešto da bude protiv Vučića i Srbije. Više odjednom nisu zainteresovani za podršku Ukrajini o kojoj pričaju svakog bogovetnog dana. A oni drugi, koji kažu da Amerikanci svaku reč koju izgovore u stvari slažu, odjednom najviše veruju čak i lažnim američkim izvorima. Samo ukoliko je to njima potrebno da bi se nešto učinilo protiv Srbije. Je li ovo tačno sve što sam rekao? Tačno. I sve oni to znaju. A šta je druga stvar oko oruđa, oružja i municije? Da ne izvozimo ništa? Da nam propadnu fabrike?
Hoćete vi, izvinite, da idete u Lučane da date platu radnicima? Recimo, Lučani su nam potrebni za sve. Ne možete bez eksploziva, ne možete bez punjenja da uradite ništa ni u Čačanskoj Slobodi, ni u Valjevskom Krušiku, ni u drugim našim fabrikama. Hoćete vi da idete u Užice, Čačak, Valjevo, Kragujevac, da objasnite ljudima zašto nemaju plate? Pa čekajte, ta vojna industrija postoji ovde desetinama godina. Šta hoćete? Da kažemo, kad najbolje ide posao, e, sad nas ne interesuje posao, nećemo da prodajemo ništa, nego ćemo da čekamo kad bude mir u svetu, da ne ide posao, pa da nam fabrike umeđu vremenu sve propadu. Šta je smisao svega ovoga? Samo to neko da mi objasni od svih tih lažova. Šta je smisao? Da ukinemo svoje fabrike? Da imamo manji bruto domaći proizvod, da imamo manje plate, manje penzije? Šta je smisao, kažete mi? Da kao predsednik odem i kažem, ajde zatvorite fabrike. Da nam budale ne bi svakog dana objavljivali kako je, su videli jednu granatu ovde, a drugi metak onda, pa šta? Pa gde da se pojavi? Ima nekoliko ratnih područja u svetu, a gde da se pojavi? Može na nekom vežbalištu negde u svetu ili u nekom ratnom području. Ne kupuje se municija da bi se kačile potpetice i štikle na cipelu. Znate, to se koristi u ratovima za ubijanje ljudi. Nikako ne mogu da razumem šta je motiv za tako snažnu kampanju. Razumem ja ove druge. Razumem ja šta rade Hrvati, razumem ja sve druge. Kao što sam ja razumeo i onda kada su vodili kampanju protiv Krušika, da je cilj bio da se uruši Valjevo, da se uruši Krušik, da bi bugarske kompanije mogle da napreduju. Jer oni sad imaju problem. Mi imamo dovoljno. Imate i raketno gorivo, imate i raketno punjenje. Mi imamo raketno punjenje. Neki drugi ga nemaju u Evropi, da ne objašnjavam zašto ga mi imamo, zašto ga neki drugi nemaju. I naravno da je smisao uništiti srpsku fabriku. A srpske fabrike imaju stotine miliona evra ugovore. Je li da se odreknemo stotine miliona evra? Zbog toga što će razne neznalice i Nikogovići da mi drže moralno-političke pridike po svojim besmislenim novinama i televizijama. Ne pada mi na pamet. Nastavljat ćemo da ulažemo u našu proizvodnju, u naše fabrike i da izvozimo svuda gde je dozvoljeni takozvani end user, odnosno krajnji korisnik. Čak smo i njih uslovljavali da ne šalju na ratište, što je njih briga, oni kad pošalju, postanu vlasnici i oni prebace gde god hoćete. I to da zaustavite ne možete. A šta mi tu da radimo? Pa ništa. Ali šta ćete? Naškoditi svoje zemlje, uraditi nešto protiv svoje zemlje, to je postao, to su postale dnevne grickalice za one koji su sport ne razumeju, već samo semenke u usta i da pomalo pljunu sa strane i to je sve. Što se prvog vašeg pitanja tiče, ako sam dobro zapamtio kako očekujem reakciju u Prištini, pa nikakvu, šta oni me da reaguje na šta. Osim da me mrze još više, da Srbiju mrze još više, to rade svaki dan, ništa posebno. Šta će da rade? Da idu da pobiju ljude, šta? Da sam na njihovo mesto analizirao bih to što ne postoji niko. I sad vam kažem, vidjet ćete još snažniji otpor ljudi za izbore. Uveren sam da će i deo onih koji se prijavljivao za izbore da na kraju to napusti. Uveren sam. Što da učestvuju, da potvrde novog okupacionog gaulajtera sa 0,76% ili 0,65%. Ajte, molim vas. Izvolite, poslednje pitanje. Dobar dan, predsedniče. Anđelka Ćupije, dopisnica sa Kosova i Metohije, Euronews za Srbija. Moje pitanje je... Mi ste vi radili na nekoj drugoj televiziji, Anđelka? I ja sam na TV Prvoj. Na TV Prvoj, da. Da vas prepoznajem, iako vas ne vidim. Moje pitanje je, građani Srbije imaju liberalizaciju vize od 2009. godine. Sada od 2024. imaće to, dobit će to i prištinske institucije kako je najavljeno. Da vidim. Postoji jedna grupa ljudi, to su Srbi sa Kosova i Metohije, sa prebivalištom na Kosova i Metohiji, koji nemaju viznu liberalizaciju. Može li vlada Srbije nešto da uradi po tom pitanju? Evo, ja sam jedan, recimo... Sam, radimo na tome u okviru dijaloga. Ja verujem da vi imate viznu liberalizaciju na jedan drugi način, ali svejedno, razumeo sam pitanje, to je bilo pitanje koje smo postavljali od početka i nikada nam to nisu dali upravo zbog njihove želje da pokažu da
je Kosovo suverena država, nezavisna država, kao što znate, i zato su to odbijali. Ali sada u okviru dijaloga smo već na prvoj onoj sesiji baš to pitanje pomenuli kada su oni počeli da govore o viznoj liberalizaciji i mislim da je gotovo nemoguće da isključe Srbe sa Kosova i Metohije, ako i ne žele da budu nečiji tuđi državljani. Tako da ćemo nekakvo rešenje da tražimo i verujem da ćemo uspeti da nađemo. Ne mislim da će to biti sutra, ali se nadam da ćemo do kraja godine uspeti da pronađemo nekakvo rešenje. Izvinite, zašto je ovoliku pažnju izazvala vojna vežba Platinasti Vuk? Vrlo interesantno, zato što postoji ta vrsta pakosti, zlobe prema sobstvenoj zemlji. Kad mi još kažu, pratio, šta prepratite ljudi, ko zna ko je ovo, peta, šesta, sedma, koja je Miloševa? Sedma, osma. Ne razumem u čemu je problem. Šta vi u stvari hoćete da jednoj suverenoj, nezavisnoj i slobodnoj zemlji još određujete kad će da drži vežbe? A te vežbe našim vojnicima donose novo znanje. Te vežbe našim vojnicima donose bolje, kako se to zove, moj Siloviću, ja to zovem ovo je bolju borbenu gotovost, on to zove funkcionalno, operativne, operabilno, funkcionalne, Bog će ga znati šta im to znači, ja to u rečniku ne mogu ni da nađem. Ali svakako to znači poboljšanje kapaciteta naše vojske, uvek naučite nešto od partnerskih armija, uvek vidite kako to ide. Ne vidim u čemu je problem, posebno što je naša politika jasna, Srbija je vojno neutralna i Srbija svoju poziciju vojne neutralnosti neće da menja. A onda će da kažu, pa što ne držiš sa drugima? Pa čekaj bre, ti drugi su u ratu ljudi. A je sad čekajte, završe bar rat. Pa ćemo to da radimo i sa njim. Ali mi nećemo da idemo u NATO i ne krijem tu uopšte. Nema nikakvih zakulisnih igara i prevara i ne znam čega. Ne, nećemo u NATO. Ne, nećemo ni u jedan vojni savez. Ni u onaj istočni nećemo. Nećemo nigde. Hoćemo sami da čuvamo svoju zemlju, svoje nebo i zato koristim priliku da još jedan put pozovem sve naše ljude da 22. dođu u Batajnicu, ja verujem da će biti stotine hiljade ljudi, jer će to biti najveći prikaz do sada našeg naoružanja, opreme, verujem čak i municije, da vidite, da svi vide šta je to što naše fabrike u Srbiji proizvode i da ja kažem tim radnicima da oni ne brinu za svoj posao, mi ćemo nastaviti da izvozimo svoje oružje svuda po svetu u skladu sa međunarodno pravnim pravilima i zakonima. Jer naš je cilj da zarađujemo novac i naš je cilj da njihove porodice i njihove familije mogu da žive. A ne da se bave petparačkim besmislenim pričama koje, nažalost, moramo da slušamo i u sobstvenoj zemlji, a kojima je jedini cilj da se unizi pozicije naše Srbije. Hvala vam i srećan rad želim svima. A ja ću samo pitu, ne mogu da idem na pasulj. Aj zdravo.